Evo me u srpskom domu. Sad ću pokušati moj lužičko-srpski. Ovo je posvećenje ovom domu i kaže ovako. Ovaj dom je podignut 1934. I kaže Bohu kšćešći Serbam k užitku. Znači Bogu u čast, a Srbima na korišćenje. Lepo. Ovo je sad trg. Vidite, zastavu imaju belo, crveno, plavu. Velika zgrada. Tu im je kulturni centar. I lepo kaže Srpski dom. Srpski dom. Velika zgrada. Lepo. Jesam rekao gde se nalazi? Nalazi se u Budišinu, u istočnoj, u Saksoniji.